Da se ne rukujemo... Ne, tamo osam. Izolacija, čista. Tako je. Evo, doneli smo, imate tu stvari koje ste dragili, namirnice. Hvala. Kako ste vi? Dobro je, evo, izlazimo napolje, mi stari da izlazimo. Tako je. Izolacija, slušamo. Dobro. Znate da smo tu, slobodno možete, stavili smo, ima dole, stoji još pre neki dan plakat, one za brojeve telefona. Dobro. Tako da, ako treba neki servis, jeste, ako treba servis opštine, ono treba bilo šta, možete njih, ako oni ne mogu slobodno nas, to je to. Ijeli. Daj mi se ovu. Dobar dan. Kako ste? Ne morate da bežete nigde, nego evo ovako. Donio sam vam, nije bilo brašna, pa sam uzeo ipak onih tost. To je onako sečeni, ima ulje. Možemo da okrenete i to može da vidite. Eto. Je sve okej? Tako je, dobro, ništa, tu je opština, kažem vam, slobodno okrenite njih, ako oni ne mogu, tu smo mi. Eto, to je to. Prijatno. Njenja. Moje ime je Stefan Živković, ja sam jedan od profesionalnih upravnika. Danas smo došli ovdje na Vidikovački venac 12D da pomognemo jednoj od naših starijih sugrađanki i stanara. Isto tako i moje kolege su na ulici trenutno pomažu u ostalim zgradama i ostalim stanarima i iskoristio bih ovu priliku da pozovem sve starije sugrađane da ostanu, da se pridržavaju propisa koje je predložilo Ministarstvo zdravlja i sama Vlada Republike Srbije, a i iskoristio bih ovu priliku isto da pozovem ostale profesionalne upravnike da izađu, da pomognu, da se nađu starijim stanarima i penzionerima, jer nije naš zadatak samo da čuvamo i da se brinemo o zgradi, nego i o ljudima